zmaj. Pa, čao naši drugari. Mi stigli smo, evo, čekamo još 2-3 tima, ovaj mogu se presoči, to je naš problem. Snime, Samo, odmah smo lupili jedan fotosession. Stigli smo 2 sata. Da, stigli smo. Ustali smo u 8:30 da bismo stigli kad... U 12, zato što si gospođa nemarna vodila taksijem, metrom, avionom, helikopterom, teleport i ono... Portal. Portal. Skupi smo se navrat na nos, ali je Ćelav istedi ispao Ćelav i rekao je Miloš je se bije, znači Revit bije. Ušli smo, znači isto srpsko, kaže, Miloš je se bije, ja kažem, jeste brate, on kaže iz Jerkovića, kažem iz Jerkovića, brate, kaže, vi ubijete, vi nema veze što kasnite, ne mora mi se šlitate, znači, samo, brate, vi ste favoriti i mi rekao, pa hoćeš da idemo odmah, brate, da ne pravimo konkurenciju, kaže, ne, brate, vi obavezni ste kidati. I mi tako uđu smo. Na vratima dočeka nas Trix. Odmah baci smo tu jedan fotosession tipa dugi, tipa svako s njim, ja mu rekao ti si legendary, on kaže Simiću ti si igrač tipa Rasan, ja sam mora slik. Ja kaže nema veze Trixi, ja... Evo su ova 2 pišenja. Evo su popišmani, ne, završimo s Trixi. Brate, kaže Simiću ti si igrač tektonika tipa Rasan, ja s tobom moram se slikam. Ja, brate, Trixi, sačekaj. Neko posjeću ti na mail. Ovog malog ćemo da ćebujemo noći. Ne. Da. Šta si narediti? Inače, sve smo, znači, najava da ima dokaza. Jes. Ja to sam ne priznao da... Evo vidite malo atmosferu ovdje je poprilično tiho jer niko ne zna srpski, a mi svi pričamo na srpskom. On kaže nešto, ja mu kaže šta to, on kaže počne priča nešto. Šta tu pričaš, brate? Priča nešto, brate, štedi priča nešto. Ja kažem, šta tu pričaš, brate? Pa on opet nastavi nešto da me upitno pita. Beš? Ne, nikak. Kaže, šta tu pričaš, brate? Evo vidite. Evo, srpska zastava. Iza srpskog cenca. Kod američki. Evo, tu su i ostale prezentacije. Tu je Čelavi. Evo, tu je dole negdje tipovi tekst. Pozdrav legendu, ja mu rekao legenda, brate, on kaže merci beaucoup, poklonio mi se i tako. On je debeli iz Amerike i on je prešovan sa njim.